Είπα ότι ένα σύγγραμμο σαν true tree, μη στάξω ήρθα ένα πόημα σαν true tree. Για στάξω ήρθα σε ζωή. Βέβαια σαν το προέκο. Ήρθουν στα μου τσάμα σνί. Σαν αυτά μη ράδιμο, νάτσι μη σμο να νάσουρ νόοι κουτσι. Σαν αίμα μια νάκτσιου. Να σπροβέδιμο, νάτσι χωπ, παστεύου. Δάσκα ο μπαζίν. Αίμα δάλι, οπ. Pazite sad ovo. Pazite sad ovo, pazite sad ovo. Znači, bože. Pogiba budala jedna. Ijo, ijo. Dobro se je razbija sunce. Ali ekstra motor. Sad daj se na brzinu da... ne tu. Sada možemo i tu, jasno, tu je tu. Idemo samo back. Mission. I da, znači, prešla smo onu misiju. Treba sam nabiti 200, 2500 dolara da imamo, zaradimo i da pobijemo sve one, osim onog velikoga što nas je ubio. I to je tu. E sada. Ja ću ići kod... Ajmo kodovi, dole kodovi nismo nikako radili, mislim. Ajde se sjebat, ali znam. Nije vezi. Ej, jebe me smotana. Okej. Ovo da bi neka pljačka banki. Ili nešto tako. Da nam se željava stvari. Okej. Veliki loading. Evo nas, kod ovoga. Šta ova priča? I kakav si ti bog tvoj? Puče žen sunce, pa njubi je bog tjevo. Odvali je publik. Okej. Ja se slažem. Is... Ne seri da je tu, tu je tu auto, ovo sam ja učio auto, samo nije ova boja lovna jazi. Evakuo sam ja auto i nabuđu učio, znate kako idi? A ne, ja nitra. Okej, dvih, ej po, o, ala sunst. Dobro ovaj uliječe. Ne znam šta da kažem. A ovo snimam film sunce pa ljudi. Joj, uf, dobre. Dobro sam uletio. Ovo je jedna mislim od najbržih auta u ovoj igri, zato sad njim i snimamo, mislim da je to to. Ok, šta sam moram pobijat? Odakle me ovaj gađa? Ovo je režisir, mogu sam njega ubiti. A ne tamo tuku. Moramo se, opa, jedna i tamo. Mrtvi. Tu je ulaz glavni, ajmo dalje. Zar nisam tari ludo, jebim ti majko. Povaljaj kamere, buk, te sve ja povaljam. Spaša nas je. Muka. Šta sad dam?
Ćemo ići sa helikopterom ili... Da, jel sjedaj ili nešto mi re... Aha, kraj. Dobro. Okej. To je to misija ili šta? Ajde, ja pijes kakat. Okej. Parachuting in? Why not? Parachuting i kraj sljedeći. Jebe, skočili smo ovdje, to je sve ekstra. Ali dobro, svojit ćemo ovaj AK. Ili AK, šta je već, nema pojma. Ovo je kamerman. Sada su basila izla efekat da... Da kada nas... kako zovem? Da imamo bombe oko sebe. Aj pam više jebote su... Headshot mislim da je. Mrtav. Ajte te tu, jeboti, mater, čača. Čači, jeboti sve. Svoje. Pazi sad ovo. Sad ću da naći da ti jebim mater, sto pastu. Sako mogu da se ovo digni gori u vazduh. Ne, ja tebe vajdje bala. Dobro, to je tu. A ga spasili smo je! Nisam reci, jel to tu? Ti voziš životat. A šta da ja radim? Aj, ja ulazim sa njim. Znači, tako. Voska doći, hajde. E, jebim te, prazna. Ne, ja već sad smo pobjegli. Bježimo, znači. Hvilana. Znači, sad snimamo film. A ja snimam video. Ovo, što mislite da je na ekranu nešto piksela, to je zbog filma. Oj, oj. Okej. Oh my god, daj mi... Halo? Kraj. To je to. Sve dođe li mori, ovo? Biš. Ne! Iskruga, gdješ iskruga, bok tu... Stan! Radice su kruh matere moji. Ja vozim životat, nemoj ti vozit. Aj šta me žena nervira jeba majk svoj. Mogu ja pucat životat? Tu mi da, eto, tako može. Sad znači kad ga ošinim, vidi kako ona vozi. Jo ja motam jebote.
Torneo veći pobjegu. A je, tako, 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 tako. Mrta. Okej. Pusmo, uj, budali. Boja majek sve. Koja si ti nesreća. Znaš ti vozit u balan. Ova nema pojma ljudi voziti, na laj nema vezi. Nek vozi kad leći. Ova ispred nas, tako. U zadnji trav ga treba galjati. Išto ga izokreta. Majka draga. Aj dalje, aj dalje. Stan, učinu se snajpe. Ja ga. Tu je naših. Pa šta radi? Vi jest naša people materna. Kaka people. Aj people, obaraj ga people. Jedan pao. To je to, pauk svim. Ali je kao naša najjača. Ajde sad, nema vezi. Ok, je li to to? Što sam trebao rat? Koga sad rat uči, evo jemcu. Kako se skač? Da. Ok, znači išmo okolnim putom da obiđem do fina, šta ćemo ići kroz sve, tako vi, ne? Eksplodira, o tvoji dodira. Ne mogu ga utref. To je to. Maj, završiš vetati ti film, ne bude film. Reci mi da je to, molim te. Smorim ovaj film, jes naporan. Nisam me navu, ko će ja da vozim, da nešto radim. Ajde bila. Mislim da je to tu. Planic. Uuu, evo ga. Uspjeli smo da budemo zvijezda. 8000 bonus, 10000, okej. Respekt, i bonus 30%. Skoro level 8 smo. Opa. Šta sad je? Znači završi smo tu. Imamo neke update. E sada.
Gdje je to? Dali smo sad dosta para za ovo, ali sad smo brži. Trošimo samo pare bez izi. I je moje šta je? To je to, opet imamo 41, ja mislim. Da. To je bilo to, ljudi, za ovu epizodu. Ako vas vidio se nekako želite još ovoga, pišite u komentari, ja ću uzeti ovo auto. Stani. Stani, jebem li ti, fabriku ti jebem. A jebem ti dan, sad ću ti ukrat, e vidi, ima i ovaj. Stop, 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 stop. Evo sam ja auto buđo i sad ću ga opet nabuđit. I neka ga u garaž, stvarno i nabuđu, dobro. I to je bilo to, ljudi, za ovaj epizod, ako vam svidio, ako želite još ovoga, pišite u komentare. Ja sam vas svidjelo i to je bilo to. Pozdrav. Basta super.